Nastavljamo naš jutarnji program. Gospodin Demo Beriša, predsjednik Matice Albanaca u Srbiji. Dobro jutro, dobrodošli. I gospodin Ljuban. Dobro jutro, vama i gledalcima. Ljuban Karn, bivši pripadnik KOS-a. Dobro jutro, dobrodošli. I napuši me da ja ne znam ko je Albanaca, ko je Goran. Znam ja tačno. Sinan Hasanija sam pomenuo zato što je bio predsjednik predsjedništva i član predsjedništva SFRJ. I ovdje u Beogradu uvijek bio veliki otvoren grad, nikog nisu pitali šta je po nacionalnosti, niti je prebrojavao krvna zrnca. Ja sam ponosan što je to tako ostalo i u najgorim vremenima nacionalne mržnje, ratova. A valjda sam poslednji koga mogu da napadnu da je srpski nacionalista. Ja sam ranije imao velike probleme. Smatrali su da nisam neki naročiti Srbin, ja sam se time ponosio. Sad sam dobio atest da sam srpski nacionalista po stare dane. Nije baš to prijatno, ali tako, eto, konačno su me vratili u Srbe. Prvo, kada to počinju, ta tvoja poštapalica, ja bih rekao tako, traži malo više tolerancije. Ljudi treba da danas uopšte u Srbiji, uopšte u okruženju, ljudi uopšte ne prate ono kada neko cijelu rečenicu od početka do kraja izgovori i onda vade samo ono nešto iz cijele tog kontesta. Inače, svi Albanci se sa roka mandolina se ponose i to nikakve veze nema i to je zapravo pesma stara koju, ja verujem, pola Bregović je napravio da bi je odugme pesmu Roke Mandoljine koja je bila jako popular. Nije to ništa uvredljivo. Tako da nije to, a sve ostalo ljudi moraju da prate od početka do kraja i ne prate. I drugo, što ja jedno mislim, drugo govorim, treće se tumači i uvek je na neki šaljivi način bez mržnja prema bilo kom. Svakako treba da te prate od početka do kraja da bi shvatili šta si rekao. Šta sam rekao. E sad, da li ste iznenadili rezultati izbora na Kosovu? Dve partije koje vode ljudi neopterećeni ratovima i koje nisu komandanti OVK, to je Kurti i Isa Mustafa, su dobili najviše glasova. Ratni komandanti su izgubili, naročito Ramuš Haradinaj. Delimično, ovi rezultati konkretno koji su završeni, a oni nisu potpuno, oni su zapravo rezultati na bazi 96% izbrojenih glasova i ostalo je još nekih 4% glasova da se izbroje, ali oni u principu neće mnogo promeniti, možda će procentualno jako malo uticati na prvo i drugo mesto i treće. Delimično su oni malo iznenađenje. U kom delu... Šta je tebi znači? Pa prvo, kampanja koja je bila, da idemo jednim redosledom, kampanja koja je bila je pokazala da je kosovsko društvo zapravo još daleko od demokratskog društva, jer sve predizborna kampanja je podelila kosovsko društvo. Nijedna albanska partija nije bila svoj program da prezentuje na prostoru gde žive većinski deo srpskog stanovništva, odnosno u onih 10 opština srpski. Niti je Srpska lista ili ostale tri partije male koje su učestvovali na ovim izborima nisu izišle u albanskom delu stanovništva da prezentuju. Što ukazuje da je zapravo da je još albansko, odnosno kosovsko društvo da je podeljeno. Da li neko od Albanaca čuo Nenada Rašića koji se obraća na... Nenada Rašića su mnogi njih čuli... Evo ovdje u emisiji na albanskom se obratio Sima Spasić, koji je pozvao Albance. Koji je pozvao da glasio srpsku listu? Sima Spasić, ja znam da svaki Albanac sa Kosova koji ima preko 30 godina zna srpski. Isto tako znam da svaki Srbin koji je rođen na Kosovo, a ima preko 30 godina zna albanski, jer to nekada bilo potpuno normalna situacija. Šta je iznenađenje? Dobro je što je tako. Zapravo to treba da ljude povezuje i da jedni druge zapravo uđemo da u bilo kom jeziku da se govorimo, da se sporazumemo među sobom. Šta je iznenađenje? Iznenađenje je zapravo ta kratka razlika između LDK Ise Mustafe i samoopredeljenja Albina Kurtija. Ono je procentualno jako blizu, čak ispod 1%, znači na neki 0,68%. I mi znamo ko će biti, da li Kurti ili Mustafa? Ne možete promeniti. Pazite, sada je nakon ovih izbora, odnosno u toku današnjeg dana će biti jako zanimljivo. Obzirom da sinoć, kada su ti prvi rezultati izišli na video, imali smo prilike da vidimo da niko Albinu Kurtiju nije čestitao. Priznali su ovi Kadrija Veselje da su otišli u opoziciju, ali tu moguće tri scenarije su moguće sada.
obzirom na osnovu onoga što su prezentovali u predizbornoj kampanji. Kada će biti premijer? Da li pobednik izbora automatski je premijer? Ne. Pobednik izbora nije automatski premijer. Pobednik izbora po ustavu u članu 95 Kosova je predviđeno da predsjednik Republike daje mandat prvom koji je dobio najviše glasova. To podrazumijeva da mora da stvori koaliciju, ima 15 dana. 15 dana, imajući u obziru da je čvrst stav u predizbornoj kampanji, da nisu mogli da se dogovore Mustafa i Kurti oko toga ko u ovoj situaciji bi bio taj koji bi formirao vladu, očekivati je da zapravo dođe do tri scenarija. Prvi scenarij je da oni ipak danas naprave dogovor. Koalicija dve najjače stranke. Dve najjače stranke koje su bile u poziciji, došle su u poziciju i da uzmu manjine. Onda bi oni mogli da stvore većinu koja bi bila preko 76% mandata, 76 mandata, što uključuje da bi bila vlada stabilna. Druga je da ipak ne popusti, obzirom da Mustafina partija sinoć rekla, sačekamo kompletne rezultate, pa ćemo da vidimo. Kažem, jako je mala, ispod 0,7% je razlika. Što znači da tu moguće... Druga opcija koja je u tome da Mustafa ne pristane da napravi taj, jer Kurti je sebe sinoć proglasio predsjednikom vlade, budućim. A je može Mustafa sa Kadri Veselim manjinama da formira vladu? Može. Mustafa sa svojim 30, očekuje se da će imati oko 30 mandata, Kadri Veseli da će imati oko 21 i manjine, moguće je. Znači, to je drugi. Znači, ukoliko Kurti 15 dana ne uspije da napravi većinu u parlamentu, znači, tada bi drugi po redu je Isa Mustafa, kome bi se dalo 10 dana i treća se... Mi smo automatski shvatili da formiraju Mustafa i Kurti. Ništa to nije završeno. Mislim da postoji mogućnost da postoji problem oko formiranja svega toga. Može da postoji veliki problem. Imajući u obzir da, znači da, sinoć, kažem, niko nikom nije čestito, nisu mogli pre, rekli su posle izbora, Kurti je predlagao da taj ko bude imao najviše glasa, taj dobije premijersko mesto. Dogodilo se to da on ima najviše trenutno glasova, a treća, znači, Kurti i Mustafa mogu napraviti sa opet manjinama, jer zagarantovano je Srpskoj listi jedno ministarsko mesto. Znači, mora ih uzeti po ustavu, ne može gaziti ustav. Znači, druga je opcija da Mustafa nakon isteka 15 dana dobija on kao drugi na listi mogućnost da formira mandat, da formira vladu, što je moguće da napravi sa... Ako Kurti ne bude uspeo. I treća opcija, koja je u igri, nakon, pošto drugi mandatar dobija 10 dana, treća opcija je 45 dana, da on ukoliko 10 dana ne stvori, formira vladu, u 45 dana idu novi izbori. Sve te tri opcije su u igri, ukoliko danas ne budu napravili tu vladu. Postoji veliki problem kada je Albin Kurti u pitanju, bez obzira što je dobio. On mora totalno da preokrene svoju politiku, da totalno okrene, ja bih rekao, kormilo u drugom pravcu u odnosu na ono što je do sada govorio i radio. Znači, mora da prihvati da razgovara sa Beogradom. On je rekao nema razgovara, mi smo za... To je prvi uslov. Ja mislim da će biti prinuđen, obzirom da sada imamo u igri Ameriku koja je opredelila već pregovarača, odnosno, ja bih rekao... Može da kaže Americi, neću da razgovaram. Može da kaže, to kao što je rekao Ramuš, i doživit će njegovu isto. Ali on kaže da će, naprotiv, on kaže sinoć u svom govoru da će vratiti ugled Kosova u odnosu na politiku koju se vodilo prema Americi i Evropskoj uniji, ali nijednog trenutka ne spominje zapravo sinoć šta će se dogoditi i s kim će on zapravo pregovarati. Treba čestitati na ovim izborima. Gde je iznenađenje? Iznenađenje je znači ovo što se dogodilo, i drugo iznenađenje treba čestitati Srpskoj listi na čvrstom stavu i u dobroj organizaciji i usvajanju 10 mandata. Je moguće da se formira vlast u Prištini bez OVK-a? Jer i Kurti i Isa Mustafa nisu ratnici, nisu komandanti. A praktično OVK drži mafiju, drži jedne paralelne strukture. Oni ne mogu da formiraju vlast protiv OVK. Ja mislim da se tamo ništa ne dešava slučajno. Pa i ovi izborni rezultati nisu slučajni. Nije Amerika tek tako čekala
rezultate ovih izbora da bi, kako oni kažu sami, izvršili pritisak na novu vladu i da bi se ukinule takse i započela nova serija razgovora. Oni su to unapred znali. I zato ja mislim da će Albin Kurti biti premijer i da će on ukinuti takse vrlo, vrlo brzo. On to nije decidno ni odbio, koliko ja znam. On je spreman za razgovore sa srpskom stranom, ali ima neke svoje uslove koji su za Srbiju neprihvatljivi. On još nije razgovarao ni sa jednim Srbima. On je rat proveo u Niškom zatvoru. Posle 5. oktobra nove vlasti su ga pustile iz zatvora i on od tada govori da je protiv bilo kakvih razgovora sa Srbima. Mi znamo šta je on radio u parlamentu, bacao suzava, prekidao. On jeste ekstremista, ali ima on tu crtu racionalnosti. Nije on to pravio bez veze. Evo, ti njegovi ekscesi doveli su ga da ima najviše glasova na Kosovu. A on je čovjek koji je spreman da ukapsi i Ramuša Haradina i Tačija i da ih pošalje u Hag. Moguće da je to tačno, ali gledajte, on nastupa racionalno. On će poslušati ove američke direktive. To je, po mom mišljenju, jedan kroz jedan. Sad je mišljenje, da je on projekat odavno za Kosovo? Vidite, i u ovom konkretnom slučaju vidi se debela umešanost zapadnih obaveštajnih službi u predizborni proces, predizbornu kampanju, pa i za vreme samih izbora. Međutim, čudi me da tako moćne službe pokažu takvu nemoć. Recimo, cilj im je bio da oslabe tu srpsku listu, da oslabe srpsku poziciju, a u tome nisu uspeli. Ono što mene brine sad u ovoj situaciji, služba kad postigne određeni neuspeh, na nju se vrši dodatni pritisak, pa i sami šefovi službe imaju neki autopritisak sami na sebe, da moraju raditi nešto više od toga. Tako da ja u narednom periodu još više očekujem taj nekakav nevidljivi pritisak na Srbiju, na srpske pregovorače. Ja već sad govorim kao da su razgovori počeli. Pa dobro, evo vidimo dva američka pregovorača. Vjerojatno će biti ponuđeni i evropski pregovorači. Ne bi to Amerika tako uradila i ne bi se niko... Amerika ne postavlja pregovarača ako neće uspjeti to. I ja tako mislim. Tako da sam Albin Kurti po meni je ključna figura za naredni period, za pregovore, a ova njegova tvrda osnova, tvrd stav, Amerikanci će sigurno omekšati. Mene brine nešto drugo. A to je ono što moraju da utvrde naše... A da li može u odlasku ove kada napravi neki haos da izazove neke terorističke akcije? Da se on... Svo rećemo, šta je najavljivo od Daud Haradine? Mogu oni da dođu da me hapse, ja ću da dignem ove ka, ja ću da osvojim do Niša, ja ću da otmem Prešovo, ja ću... Vidite, ključne ličnosti koje su nikle iz ove ka, njima je sasvim dobro, po mojom mišljenju, i u opoziciji. Ako im niko ne ometa one poslove... Je mogu li napraviti paralelnu strukturu šverca i droge i razne robe i da... Ja mislim da će oni ostati vladari podzemlja i senke. I zato kažem da njima nije loše ni u opoziciji. Ako im neko ne bude ometao te poslove... Recimo, Kurti i Mustafi je teže da otmu podzemlje nego da dođu na vlast. Da, to je tačno. Hvala najlepše. Nastavit ćemo svakako ovaj razgovor. Imaćemo tek razloga i povoda da se vidimo. Tek ćemo vidjeti kakva kombinatorika će biti. Tek je počelo. Hvala puno.